Ovo smo napravili dugo do našeg videa. Pozdrav ljudi, ovdje Zahan Braće. Danas ćemo snimiti novi video. Biće vrlo interesantno. Pogledajte, pratite nas. Kaj ćemo raditi? Uzeli smo ovaj čamac još od prošle godine i idemo lagano s njim. Idemo napuhat čamac, to je uvijek najveći problem. Vama će se to činiti kao par sekundi, nama će vjerojatno biti pol sata. Ti pušiš. Ma da. Ja sam prije stalno prošle godine. Kaj još ti to ono tako brzo? We are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are. Mr. ES, that's the part you always show. You're too curious. Maybe you should take it slow. Mali update, da, uspjeli smo se vratiti, crkla mi je kamera GoPro na putu i stari nam je tu, kaj ima? Zašto si došao? Čekam, gospođu dragu. Kaj si došao kupen? Malo se otišao. Evo vidi je mama. Dino! Let's go to mama, pa ajmo vidi ovo. Pošto je gore stvar od kore po ovome. Bila najljepša žena na svijetu. Dino! Kakav inženjerac ovaj Dino. Kakav si ti inženjerac, eh? Kaj? Kakav si ti inženjerac, pazi! Daj mu i mene! Ajde, leti do. Pa neću u njega skoči. Može? Ajde. Kuviš? Si vidio? To je ovaj s cimom. To je ovaj sa cimom, a? To je finta. Kam vidite? Kaj vi ne kužite da veslate suprotno jedan drugome? Kaj da? Da, niš, niš, sam nastavi. Drži, drži, drži. Diži ti! Dic, pokaži kak će zaj čamac. Opa! Nije da ti ispalo pet vesla ispada. Nije? Jedno veslo. Dva. Još ti ispalo. Pitaj kaj je to? Kaj trebate? Može slikat. Ne. Šalim se. Daj sam. A ti? Kaj ti neš? Neš se slikat sa mnom? Slikat sam se već. A ti se već sliko? Onda možeš ti dobiti. Alpa ni ne vidi, ajde. Tutorial, how to outflate your cameras. A dečki su plaćeni za to, šta će? Dečki, je li dobra satnica bar? A? Bolje nego re. Lez, daj pomozi mu, viš da mu neće ući u kutiju. Ne, ne, ne. Crna stvar neće ući u usku stvar. Dic, ja mi za to tak ne mrugi, pek ćemo staviti. Kako će ja sutra nosi stavljati? Neš ga nosi, gotova priča, aj bok. Treba sve za treću da smeti. Ti miš da će to, gledaj to, ti viš koliko je to. Pa dobro, onda ću ga doma pospremiti. Dečki, hoćete biti u videu? Hoćemo! Da, hoćemo. Aj, pozdravite nekog mamu, tatu, sve vas u studiju i režiji. Pozdrav za YouTube i za sve fanove. Ovo je za Džumbus. Jel gledate Džumbus? Džumbus. Jel gledate Džumbus? Poz. Poz. Ko vam je najdraži? Pa, o, svi su dobri.
ovako, dođi di. Šta ti kažeš, je bila dobra avantura? Ajmo prvo to ovaj video dođe do 7000 lajkova, znate već svi zašto 7, ko ne zna, nek se subscribe-a. Znači, zanima me jedna stvar, koliko od vas, znači ovaj lift uvijek moraš kriti, koliko vas se do sad kupalo, znači ljeto još malo pa je tu, praktički skoro da je počelo, jel? Koliko vas se kupalo, to je to, lajkajte, komentirajte, šerajte, subscribe-ite se na Džumbu, subscribe-ite se na Zakon Braće, link u description. I to je bilo to, Dino. Do sljedećeg vidjenja, pozdrav!